kompanija Zijin, tačnije dve kompanije, Zijin Mining i Zijin Copper, zajedno su najveći izvoznik iz Republike Srbije bili prethodne godine. To su zaista impresivni rezultati. To su rezultati koji su doveli do toga da grad Bor, ako gledamo po čoveku, ima danas najveći budžet u Republici Srbiji. Građani Bora dobro znaju da je pre 10 godina budžet ovog grada bio oko 2 milijarde dinara, ove godine će biti veći od 10 milijardi dinara. Građani Bora dobro znaju, ali ne znaju svi u Srbiji, da je prosečna plata u Boru pre 7-8 godina bila 53 hiljade dinara, a da je danas 130 hiljada dinara. I ako izuzmemo centralnu Beogradsku opštinu, najveća prosečna plata danas u Srbiji je ovde, u Boru. Mi smo danas posetili rudnik Čukaru Peki, kompanije Zijin, i meni je samo žao što nismo mogli da povedemo još više novinara, još više medija, da vide kako izgleda to okruženje. Zeleno, uređeno, kako izgleda zeleno rudarenje, kako izgledaju moćne mašine koje prerađuju rudu po najvišim ekološkim i proizvodnim standardima, vraćaju onda jalovinu ili otpad nazad u zemlju i omogućavaju praktično da svi ljudi koji žive u okruženju ne osjećaju nikakve negativne implikacije tog načina rudarenja. Ljudi u Srbiji moraju da znaju da plate učiteljima, lekarima, policajcima, vojnicima ne dolaze tako što ministri u vladi Republike Srbije ili poslanici u Narodnoj skupštini se lepo buku, dođu i izglasaju budžet. Plate za sve javne ustanove u našoj državi dolaze od toga što ova zemlja napravi neku dodatnu ekonomsku vrednost. Ta ekonomska vrednost se pravi u industrijskim kapacitetima kakav je Bor, kakav je RTB Bor, u kompanijama kakve su Zijin Mining i Zijin Copper. Naravno, ljudi kažu, poljoprivreda nas hrani, domaćin poljoprivrednik nas hrani, to je naravno tačno. Ali subvencije za našu poljoprivredu se obezbeđuju u industriji. Osnovna komponenta poljoprivrede je veštačko đubrivo. Ona se obezbeđuje kroz rudarstvo i kroz primjeru različitih hemijskih tretmana. Mi ako želimo da imamo modernu, bogatu zemlju, zemlju u kojoj lekari imaju visoke plate, u kojoj učitelji imaju visoke plate, u kojoj policajac dobro plaćen, mi moramo da imamo moćne industrijske potencijale, moćne rudarske kapacitete moramo da iskoristimo. Naravno, moramo da imamo stabilne i dobre partnere, kakav je Zijin, ja sam im još jednom zahvala na tome. Veliki put smo prešli u prethodnim godinama, zaista smo ojačali ovaj grad, ne samo ovaj grad, Zijin doprinosi mnogo više budžetu Republike Srbije od toga što je podigao platu u ovom gradu. Njegove investicije u prethodnim godinama su bile veće od 1.500.000.000 stanovnika. Oni izvoze, kao što sam rekao, u jednoj godini više od milijardu evra. Gradeći ove industrijske kapacitete, ovakve industrijske kapacitete, mi podižemo našu državu. I samo je opredeljenje da li mi hoćemo da budemo bogata država koja vodi računa o svojoj ekologiji, što smo uspeli da postignemo ovde u Boru, i mi odavde idemo da posetimo jedno domaćinstvo koje uzgaja ili gaji pčele na samo kilometar od rudnika, najkvalitetniji med pravi, ekološki, sjajan. Radostan sam zbog toga jer rudarstvo ne sme da bude ekskluzivna i jedina stvar u ovom gradu. Mi ako idemo ka tome, nećemo ispuniti naš cilj. Ono mora da bude nosioc razvoja, kako Srbije, tako i Bora, ali još mnogi druge komponente moraju da čine ovaj fantastičan grad. Kulturne, naučne, edukativne, poljoprivreda. Tako da, mislim da ono što smo uspeli da postignemo u Boru, moramo da prenesemo i na neke druge gradove. A šta je to? Veće plate,
moderna industrija, najviši ekološki standardi, dobra perspektiva, novo znanje za naše mlade ljude, još više visoko obrazovanih, još više ljudi koji su sa srednjom stručnom spremom, koji imaju bolju perspektivu. I pun sam optimizma posle ove posete, zahvaljujem se svim ljudima koji rade u rudarstvu ovde u Boru, oni zaista mnogo doprinose našoj zemlji, a mi kao vlada Republike Srbije ćemo nastaviti da dajemo snažnu podršku, nastavit ćemo da razvijamo našu zemlju. Politika predsednika Republike Aleksandra Vučića je pre svega okrenuta da svaki čovek ima mnogo veću platu, da prosečna plata 2027. godine u našoj državi bude 1400 evra, da prosečna penzija bude 650 evra, i to je jedna vizija koja svakim danom sve bliže tome da postane realnost. Još jednom hvala svima puno, hvala kompaniji Ziđin, hvala ljudima sa Fakulteta tehničkih nauka, hvala gradonačelniku, idemo napred da postignemo još bolje rezultate. Nemamo konkretne rezultate od 1. jula, jer praktično je prošlo samo jedan mesec. Ali reći ću vam nešto što nije u direktnoj vezi sa tim rezultatima i odnosi se na prvih 6 meseci, znači pre stupanja na snagu ovog sporazuma. Izvoz iz Srbije ka Narodnoj Republici Kini je povećao se više od 50%. To govori o trendu. To govori o perspektivi. To govori o novoj strani kojom ide ova država. Veća trgovina, jača ekonomija, veći izvoz. Sporazum o slobodnoj trgovini sa Kinom će samo doprinuti tome, samo će otvoriti novu perspektivu, kako za izvoznike, tako naravno i za uvoznike, da ljudi mogu jeftinije da kupe robu iz Kine. I ja sam jako ponosan na taj sporazum, kao i na sporazum sa Egiptom. Otvaramo pregovore sa još nekim zemljama, ali kažem, sve je u cilju i jedinom cilju da naši građani imaju viši standard, da prosečna plata bude 1400 evra, da prosečna penzija bude 650 evra, jer mi to dugujemo našim ljudima, mi to dugujemo građanima. Decenije smo prošli u ratovima, sankcijama, izolaciji, onda pljačkaškoj privatizaciji. Sa tim je gotovo. Mi želimo da naši ljudi žive kao ljudi u srednjoj Evropi, kao u Poljskoj, Češkoj, Mađarskoj. Mi to možemo da im obezbedimo. Ova politika ima snage da to sprovede i ja mislim da mi to svaki dan demonstriramo. Ovde u Boru možda više nego bilo gde drugde u Srbiji, a takav životni standard. Plate mnogo više nego što su danas, možemo, obećavamo i ispunit ćemo ih. Ima jako puno ljudi koji su zainteresovani da etabliraju proizvodnju električnih automobila ovde u Srbiji. To su nove tehnologije o kojima pričamo. Da se mi razumemo, bakar se eksploatiše vekovima. Nije to nova tehnologija. I pre nove ere su ljudi eksploatisali bakar. Neke druge minerale, odnosno neki drugi minerali su danas postali aktuelni. Kao što je nafta postala pre 150 godina. Gledajte, svi su znali da postoji neka crna tečnost, ali ona nije bila atraktivna. Njeno vreme je došlo pre 150 godina. Tako je za neke nove stvari sada došlo vreme. Pa naravno da mislim na litijum. Naravno da mislim na litijum. Mi naravno ne moramo da eksploatišemo, kao što ni jedna zemlja koja je bogata naftom ne mora da eksploatiše naftu. Samo je pitanje šta mi želimo od našeg života. Šta mi želimo kada pričamo o perspektivi za našu decu? Molim sve ljude i zamolio sam iz Iđin, ljude iz Iđina, da naprave jedan study tour, da tako kažem, jednu ekskurziju za sve novinare u Srbiji, da vide kako to izgleda. Da vide kako izgleda rudnik, pa lepše nego bilo koji park. Da vidi kako izgleda Čukaru Peki, kako izgleda moderan rudnik, da vidi šta ti ljudi rade. Tako mi vidimo rudarstvo. Plus veće plate, bolja perspektiva, bolje znanje. Ja mislim da tu nema nikakve dileme. Da li mi želimo bolje plate za naše građane? Bolje penzije? Kad imate ovakav rudnik, pa možete da obezbedite bolje plate za lekare, učitelje, policajce, vojnike, za sve druge javne službe. Ne može bez toga. Nije to stvar proizvoljne odluke političara. Mi moramo da stvorimo ekonomsku vrednost da bi je raspodelili. Mi moramo da zaradimo pare kao država. Ne mi kao političari, nego kompanije. To se dešava ovde u Boru. Ovi ljudi u RTB-u, naši rudari, naši inženjeri, stvaraju vrednost koja nam omogućava da obezbedimo bolje plate za lekare, učitelje, policajce i sve druge službe.
Da li mi imamo pravo da odustanemo od toga? Da kažemo, ljudi, strpite se, sačekajte, dajte da živimo još malo sa niskim platama. Šta da im obećamo posle toga? Izgubit ćemo trku s vremenom. Neki će drugi ljudi biti ispred nas. Ja mislim da to nije pravi pristup. Već gubimo vreme. Već smo izgubili 2 godine. Građani Srbije, Srbije, mi smo pobednici. Mi smo ljudi koji hrabro idemo ka budućnosti. Mi smo ljudi, valjda, posle toliko godina i decenija koje su izgubljene, koji ne želimo više da gubimo vreme u demagoškim, glupim, praznim pričama. Neće niko uništiti prirodu u našoj zemlji. Naprotiv, bit će i na još višem nivou. Zaštitit ćemo je dodatno. Ne samo u Loznici i Boru, nego na teritoriji cele države. Mi sprovodimo jako puno ekoloških projekata, zato je potrebno vreme. Bilo bi lepo da smo mi imali ovaj ekonomski standard pre 30 godina, pa da smo mogli da počnemo pre 30 godina. Nažalost, tek sad imamo taj kapacitet da ih sprovedemo i sprovešćemo ih. I ekološka situacija u Srbiji će biti kao što je u zemljama Zapadne Evrope. Zato je potrebno vreme. I potrebne su, naravno, pare. Kompanije, porezi koje one plaćaju, obezbeđuju te pare. Nema drugog puta. Moćna industrija znači više novca, između ostalog, iz investicije u ekologiju. Još jedan put uz to što idemo sa preventivnim pregledima od 1. septembra za sve ljude preko 40 godina da bismo pre svega i onkološke i kardiovaskularne preglede, to su, ja mislim da preko 70% ljudi u Srbiji umire upravo od kardiovaskularnih i onkoloških problema, da pokušamo da izvršimo prevenciju, da sačuvamo što je moguće više ljudi, što je moguće više života i to ćemo da radimo i vikendom, da niko ne bi mogao da kaže da nije mogao da stigne, da se pregleda, ali to je od izuzetnog značaja. Uvodimo ponovo sistematske preglede za decu da bismo mogli na vreme da otkrijemo bilo kakav problem sa kojim se dete suočava, da bi dete moglo da bude lečeno, izlečeno na vreme, da time pomognemo roditeljima da, rekao bih, na najbolji mogući način uradimo ono što je posao države. I inače ulažemo ogroman novac i malo pre kada ste me pitali da li je 4,4 milijarde, kada pogledate sve infrastrukturne radove, odnosno izgradnju svih bolnica, domova zdravlja, sve lekove koje nabavljamo, sve vrste lečenja koje plaćamo, to je sve preko čak i 4,6 i 4,7 milijardi, ali dobro, na to vam nikada nije žao kada potrošite novac. Ja sam u razmišljenjima jesmo li uvek pravilno potrošili novac na neke druge stvari, ali ovo je nešto što je od najvećeg značaja za građane Srbije i uvek ćemo to da činimo. Tako da se svi pripreme za to od 1. septembra i neće biti ni čekanja, ni ne znam čega, svako će dobiti najbolji mogući preventivni pregled, dakle, da sve sazna o svom telu, da vidi, kako sam ja to pogrešno, zbog čega su mi se smijali, rekao Zlatibore, promene na svom telu, ne znam kako bih to drugačije rekao, nisam lekar, ali u svakom slučaju mislim da je važna i velika stvar. Tiršova 2 je san generacija, rekao bih, svi su pričali o novoj dečijoj klinici, koliko je potrebna i ponosan sam na to što ćemo i to da uradimo pored ovako velelepnog kliničkog centra nedaleko odavde. Tako da još jedan put hoću se zahvalim i izvođačima koji vredno rade i Ministarstvu za javno ulaganje koji je ovaj projekat prepoznalo, 118 miliona evra ulaganje, tako da želim da ih samo obodrim da nastave da rade. Novac dobijaju koliko sutra ili preko sutra za prve situacije i to preko 2,5 milijarde, ako se ne varam, Siniša, avansa. Okay. Tako da mi svoj posao kao država završavamo. Ne kasnimo nigde. Obično ljudi nisu navikli u Srbiji već 10-12 godina ne kasne plate, ne kasne penzije, nema promene kursa dinara. Sve što nikada nije bilo u Srbiji danas je postalo normalno i uobičajeno i ljudi smatraju nečim što se podrazumeva. Nažalost, nije uvek tako. Izvolite. Da. Tu će da grade i hitnu pomoć, pošto su bili strašno protiv privatizacije, trebalo je da privatizujemo.
Svi su bili protiv od Zlatibora do Dane, do svih drugih, zato što nikad ne volimo da verujemo u privatnu svojinu, u privatni kapital i uvek volimo da zadržimo i sobstvene kombinacije. Razni neki ljudi, ne mislim tu Zlatibore na tebe, ne mislim ni na Danu, da budem iskren, ali tako je to u Srbiji, ne vredi. Izvolite. Gospodine predsjedniče, dobroveče, Marija Stošić, novinska agencija Tanjug, imam za vas tri pitanja. Prvo pitanje se odnosi na izjavu Srećka Đukića, bivšeg diplomate, koji kaže da ukoliko se realizuje rudarenje litijuma da ćete vi ostati na vlasti koliko hoćete, jer je litijum od koristi za velike evropske zemlje. Da li je to zapravo pravi razlog protesta zbog eventualnog iskopavanja litijuma, vaš opstanak na vlasti, odnosno da li su protesti koji se organizuju ovih dana prvenstveno politički, a ne ekološki, ko stoji iza njih? Drugo pitanje se odnosi, među brojnim optužbama na račun države danas u opozicionim medijima objavljena tvrdnja da je dvoje dece, međutim i ostala deca, takozvana deca leptiri, da su prepušteni sami sebi, da država ne preuzima i ne pruža adekvatnu pomoć njima i roditeljima, da je za dvoje dece nabavljen lek, ali da još uvek nije stigao, da je svakodnevna terapija jako skupa i koliko su ove optužbe utemeljene. I poslednje, treće pitanje se odnosi na pritisak Kurtijeve vlasti, naime na zastrašivanje Srba. Imali smo prethodnih dana u subotu hapšenje petorice Srba zbog navodnih ratnih zločina, zatim danas upad u objekte pošte. Ko može i da li hoće da zaustavi Kurtija? Imali smo, kako tumačite reakciju Brisela povodom upada u pošte Srbije, gde se navodi da je Evropska unija spremna da uključi ovo na dnevni red priliko sledećeg sastanka u okviru dijaloga i da li očekuje da strane razviju konstruktivne ideje koje bi mogle da posluže kao okvir za rešenje? Pa što sam to? Počet ću od ovog poslednjeg. Dakle, Kurtijevo ponašanje je pokušaj izazivanja ratnog sukoba. Mi ne želimo rat, želimo sačuvamo mir, ali on to radi smišljeno, organizovano i uz podršku pojedinih zapadnih sila. Saopštenje, kako se to zove, external, spoljne službe, kako god, evropske agencije, njihovog ministarstva spoljnih poslova, po znacima navoda, je sramotno i bezobrazno. Zato što u tom saopštenju oni nas pozivaju da ponovo Kurtijevim jednostranim potezima, inače protivpravnim, idemo da razgovaramo. Pa tako sledeći put kada bude pobio 20 ljudi, mi ćemo opet idemo u dijalog da razgovaramo o tome da li je mogao ili nije i koje su im ideje da to prevaziđemo. Kakvu god glupost da napravi, oni nas zovu da mi razgovaramo o tome kako da prevaziđemo nešto što je brutalno prekršeno. Dakle, samo hoću da vas obavestim da iz 2015. postoji sporazum o telekomunikacijama, Pošti Srbije i o svemu drugom. Taj sporazum je brutalno pregažen. Namerno je ublažavan tekst, pošto znam kako je to išlo iznutra, zbog dve članice Evropske unije, koje uvek ublažavaju sve stavove koje bi trebalo da idu protiv Prištine i Kurtija i pokušavaju da nas naprave budalama. Ali dobro, to govori o njima i ništa više od toga. Veoma sam zabrinut. Dalje neću da govorim jer se plašim da bih mogao da naškodim interesima svoje zemlje i svog naroda. Lično sam razgovarao sa Lajčakom, prosledio sam im nedvosmislenu poruku, pa ćemo da vidimo šta će da rade. Velika, bezobrazna i bezobzirna gospoda. Što se tiče vašeg prvog pitanja i konstatacije Đukića, Ponoša, Lutovca, svih ostalih, da nije problem u litijumu, pa naravno da nije. Sve vreme su lagali i obmanjivali narod. Ja sam u svom životu slušao svašta. Slušao sam tokom korone, bio sam valjda kriv zato što smo obezbedili sve četiri vakcine, jedini u ovom delu Evrope i prvi,
zato što smo obezbedili respiratora da ih ima dovoljno, zato što smo tri bolnice izradili, valjda se ljudima nije ostajalo u kući pa im dojadilo da provode vreme sa svojim porodicom, pa sam bio kriv, pa su zato upali u Skupštinu Srbije. Nije problem. Pa sam bio kriv i kada su dvojica monstruma ubili onu našu decu, pa su opet upadali gde su stigli, kako su stigli, zauzimajući međunarodne autoputeve i tako dalje. Da ih pitate o čemu se radi, ni dan danas niko ne bi znao da vam objasni. Danas sam kriv zbog nečega što će da bude podzemni rudnik. Oni kažu nema kopanja. Pa još najmanje 24 meseca nema kopanja. Najmanje još 2 godine nema kopanja. Pa što ste se to sad digli? Iako znate da nema kopanja. Iako ste čuli od mene da ćemo mi to da kontrolišemo, da formiramo timove. Zlatibor sutra izlazi sa timom najstručnijih lekara u ovoj zemlji. Iz različitih oblasti. Od onkologa, toksikologa, do svih drugih, pedijatara, do svih drugih. Da se vidi može li na bilo koji način to da utiče na zdravlje dece, na zdravlje ljudi ili bilo šta. Ako bilo kome može bilo šta da zafali ili nedostaje, nećemo ulaziti u to. Imaćemo poseban tim za zaštitu života sredine i tako dalje. To će ljudi trajati još 2 godine bez ičega, bez ikakvih promjena na terenu. A naravno da je meni jasno da nikakve to veze nema sa litijom, sa bilo čim. Slušate gluposti o tome da će čestice da stignu do uba. Darko, tako onaj stručnjak tehnolog govori oko tebe na ubu. I to iz podzemnog rudnika. Kaže, iz podzemnog rudnika će da mu dođu čestice do uba. A iz površinskog nešto? A iz površinskog, koji mu se nalazi na 3 km odatle i to 60.000 hektara, mu valjda ne dolaze. I slušate te laž do laži svakog bogovetnog dana. Pa kao to će da curi u Jadar, pa će iz Jadra u Drinu, pa će iz Drine u Savu. A šta to tačno? Pošto je čvrsti otpad, nema nikakve tečne jalovine, nema ničega. Što lažete, bre narod? Što izmišljate? Pa kažite da hoćete moju glavu, nije problem. Pre nego što počne kopanje, to će vam taman biti na kraju mog mandata, tad radite šta hoćete. Šta u stvari hoćete? Ni sami ne znate. Nego ste se uplašili napretka Srbije. Nego ste se uplašili činjenice da znate da će i Loznica i Srbija da napreduju mnogo brže. Baš tako kao što otvoreno i govorite. I to vam je jedini problem. I drugi problem nemate. Sad vi ćete da brinete o zdravlju ljudi, vi brinete o zdravlju ljudi. Taj stručnjak brine o zdravlju ljudi, a ja mrzim ljude, ne brinem o njima pa ću da uništim Loznicu. I celu Srbiju. A da ne pričam o tim lažima kako će, kako je rekao, ko je to danas rekao, kaže da se kopa Vujošević ili neko, neki slični lažov, ili on. Kaže da se kopa na mnogo mesta u Srbiji. Kako to, bre, nije sramota da tako lažeš? Kako to nije sramota da tako lažeš? To će da bude ukupno na 140 hektara rudnik, još 80 hektara tone facility, zgrade, šta već treba i tako dalje. Svega 220 hektara. A samo nam je Kolubara 60.000 hektara. Samo da to imate u vidu. Ovo je jedno malo parče zemlje, ništa više od toga. I to ide podzemni rudnik. Znači pod zemlju, a ne površinski kop. A samo hoću da vam kažem kako laž jedna sustiže drugu. I kako tome nema kraja. I ja razumem zašto mene toliko mrze i zašto traže moju glavu. Pa neće niko drugi da se suprotstavi. Pa ja slušam ove stručnjake koji ništa na svetu ne vole nego pare. Svaki drugi dan su u vladi Srbije ili zovu mene, traže pare. Daj mi pare za ovu šumu, daj mi pare za ovaj projekat, daj mi pare za onaj projekat. Onda izađu na televiziju i kažu, strašno je to taj strani kapital, to Rothschild, kakvi bre Rothschild, šta pričaš gluposti, a uzimaju pare od Rockefellera, Rothschilda i svih ostalih. Ali tako im je lepo, valjda, tako lepo zvuči. To što oni vole pare za svoje džepove, to im je super, pa zamišljaju i pomišljaju da su svi drugi ljudi kao i oni. Pa nismo svi isti. Ja nisam uzeo 10 miliona evra i 100 miliona evra od ove zemlje, kad već pričate o kapitalu, a neki od vas jesu. A nemoj da vam pričam o prodaji zemlje u Loznici i okolini. A ja pri tome nisam još ništa ne rekao, ni da će da bude, ni da neće, nego kažem, istraživat ćemo. Prvo zdravlje čoveka. Specijalni tim koji će time da se bavi, da brine o zdravlju ljudi. Specijalni tim za zaštitu životne sredine. Specijalni tim za rudarstvo i energetiku, poseban tim koji će da vodi Siniša Mali oko ekonomije, ekonomskih benefita i rasta Srbije. I sve pod kapom predsednika vlade Miloša Vučevića.
ali i nezavisni stručnjaci, i domaći, i strani, i svi ostali. Ali mi smo ti koji donosimo odluku. A ne, vi ste zlikovci, mi smo zlikovci, oni su neka fina gospoda. Ste vi slušali šta ti ljudi pričaju? Hoćete takvu zemlju da, takvi ljudi zemlju da vam vode? Da vam je zemlja ravna ploča? Hoćete to da vam vaspitava decu? Pa šta će vam bolnice? Napij se rakije i izlečio si svaku bolest. To bi mi otac rekao još pre 35 godina. Jel to hoćete da vodi zemlju? Pa evo vam nek vodi zemlju, šta je problem? Što se tiče dece leptira, toliko smo novca uložili da me je sramota stvarno da na to odgovaram. Reći ću vam, to lečenje košta 600.000 evra. Reći o kremama za te opekotine, ako se ne varam, ja nisam lekar, ali sam se raspitao i spremao se za to. I to će biti dostupno najkasnije od 13. ili 14. avgusta ovde u Beogradu. 600.000 evra to košta. Za jedno dete 600.000 evra. Ima dece za koje smo izdvojili i 2 miliona evra. I sve je to država Srbije uvek uradila. Sve to što pričate kako se skuplja okolo, naokolo, uglavnom niko ništa nije skupio. To mi je ko kad neki klubovi košarkaški mi pričaju o tome kako navijači plaćaju porez, pa od tog dobijemo koliko, Siniša, para? Bolje ja ne kažem. Kaže, koliko? Milioni koje treba. Koliko si dobio od toga? Malo. Dobio je nulu, ali nije ni važno. E, tako vam sve ide. Ali je Vučić u pederu. I sve je tako. I sve je kod nas tako inverzno. I sve je laž. Nego udri po državi pa možeš. Tačno da sam jednu stvar pogrešio što sam video, sam rekao osnovna plata je 96, prosečna plata je 96.000 za prosvetne radnike, ništa više. Samo je prosečna plata 96, sad će biti značajno veća. Izvolite. Dobroveče, predsedniče. Srđan Kuvikalović, televizija Pink. Spomenuli ste Duška Vujoševića, on osim što kaže da je suludo i besmisleno kopati litijum na teritoriji cele države, poziva i navijače Partizana... Laže bre, koji obično. Ma ima on pravo da poziva kogoće. Nije to problem, samo nema pravo da laže. Što radi? A to kog će on da poziva, odazvalo mu se 2,9% na gradskim izborima i to je u redu. Znate, politika je jedno, sport je drugo. I sve imaš pravo da radiš. Možda psuješ kako hoćeš, možda radiš šta hoćeš, samo nemoj da lažeš. Mi nemamo gde drugo da kopamo litijum jer ga nema, ljudi, nemojte sebe da lažete. Mnogo bih voleo da ga ima, ali ga nema. Ima ga u Loznici na tom parčetu zemlje. Od svega 140 hektara plus fabrika koja ide u 100, to je ukupno 220 hektara. Da vam ponovim još jednom, nema ga u Osečini, nema ga u Valjevu, nema ga u Kraljevu, nema i niko nigde tamo ništa ne kopa, osim možda kamena da ljudi kopaju i mermera. Još jedino nam zabranite kamen da kopamo, pa da nemamo ni jednu bolnicu, da nemamo ni jedan autoput. Ali ima još jedno pitanje, dva i... Imam ja još tri pitanja za vas. Ajde, da mi prokomentarišete navodnu proverenu informaciju koja se pojavila na društvenim mrežama, koja kaže kako će Vučić 1. oktobra da pokrene policiju, vojsku, da proglasi vanredno stanje, neku epidemiju, da bi po nalogu stranih službi mogao da se kopa Rio Tinto u Srbiji, odnosno da Rio Tinto obavlja svoje poslove. Meni pomažu strane službe. Pa njima, njih organizuju strane službe. Ne, nego se sami organizovali. Pa se sami dogovorili. Njih organizuju da bi srušili slobodnu i nezavisnu Srbiju. Mi Rockefellerovi puleni drže predavanje o samostalnosti Srbije. Zato me progone na sve strane. Zato sam najnapadaniji uz Viktora Orbana, lider u celoj Evropi. U celom svetu. Zato što ne dam na Srbiju, zato što čuvam Srbiju. Pa će one da mi objašnjavaju šta rade strane službe. Ja ću da izvodim vojsku i policiju. Kad sam to izveo? Upadali su u RTS, molili smo pa smo ih onako lagano izbacivali. Upali su u Skupštinu, podsjetit ću vas, razlog upada u Skupštinu je bio što smo obezbedili sve vakcine, sve respiratore i nove bolnice za koronu, ali njima se nije ostajalo u kući. I zato su palili i upadali u Skupštinu. Tako bilo? A zbog čega su protestovali posle onih ubistava? Šta je tu bila krivica bilo kog od ovih ljudi, moje ili bilo čija? Ništa. Ništa.
sad ih sramote i da pričaju o tome. A šta ih briga? Ako možu, mogu bilo šta da iskoriste, ne bi li se dočepali vlasti jer znaju da ih narod neće. A slušajte ljudi, kad im ponudite opoziv, kad im ponudite moju smenu, samo kažem, izjasni se 50% naroda. Ništa više. A neće oni to. Neće oni da učestvuju ni kod vas na televiziji u Zadruzi, ni u Survivoru, na N1 ili Novo S, zato što i tamo ima neko glasanje. Kakvo god glasanje bilo gde na svetu postoji, oni u tome neće da učestvuju. Oni samo hoće na silu ili da ih neko rukopoloži, postavi da mogu da vladaju i da kradu. I ništa ih drugo na svetu ne interesuje. Nikakve snove nemaju, nikakve ideje u Srbiji nemaju, ništa. Samo je to u pitanju. I ništa više. Samo da nam kažete, da li ste vi... A to vojske i policija nisam nikad izvodio, niti ću da izvodim. Policija će da reaguje tek kada naprave veliku glupost, kada upadnu u neke institucije ili kada počnu da tuku policajci. Znači, na pamet, nismo mi oni. Oni su ti koji su branili da se uđe u ulicu Svetogorsku ili Lole Ribara i tada je stradao Ranko Panić, podsjetiću vas, jer nisu dali ni da se prošetamo do televizije Srbije. Oni ovako mogu raditi šta hoće, mogu šetiti koliko hoće dana, koliko hoće nedelja, koliko hoće. Do sad sam imao negde sve ukupno oko 4 godine i 8 meseci njihovih šetnji kroz Beograd. Ukupno u danima, u prethodnih 12 godina. Koliko hoćete. I da nam kažete samo da li ste vi večeras ovde došli da pozirate medijima, da se fotografišete kao što to tvrde i stranke Slobode i Pravde, i oni su među onima koji podsjećaju da ste vi još 2022. obećali otvaranje Tiršove 2. Pa to je u redu. Oni su obećali još 2002. pa nisu ni počeli. A mi kad obećamo da ćemo nešto da uradimo, onda to napravimo. Nisam mnogo lep da bi mi fotografisanje, slikanje donelo nešto. Nisam ni zgodan kao što su oni, niti bilo šta od toga. Ni pametan kao što su oni. Ali sam mnogo marljiviji i napravio sam, uticao da se napravi sistem zdrav javnih finansija u našoj zemlji, da možemo da finansiramo i da uradimo sve ono što oni nisu ni pomislili da počnu. Sve što su uradili, evo vam ga Zlatibor Lončar, je bio da su sebi u liftu tamo gde je radio Tomica i ovi drugi, menjali onaj linoleum dole i tapacirung na nameštaju i ništa više. A za narod, za kliničke centre, bolnice, domove zdravlja, bilo ih baš briga. Ja sam ponosan na naše rezultate, na ono što ostavljamo našoj deci, na ono što ostavljamo našim starima, na ono što ostavljamo i generacijama koje dolaze. Tako da, to je razlika koju pravimo, a ja im priznajem u svemu drugom da su oni mnogo bolji. Poslednje pitanje, ako ima još neko, ako nema, hvala. Dobroveče, Ana Stamenković, RTS. Samo da se još za kraj vratimo na Tiršovu 2. Rade majstori na gradilištu i treću smenu i danas. Da li će tako biti i u budući? Ako se ne varam, prema ugovoru je da je završetak radova jul 2027. Da li je moguće eventualno da to bude i ranije? Jer je bilo najavljeno da ćemo za 100-godišnicu Tiršove 1 imati Tiršovu 2. Pokušat ćemo da završimo. Draga Ana, pokušat ćemo da završimo do kraja marta 2025. sve. Tako da, za nešto više od 2,5 godine da sve bude gotovo. Da nam pre Expo bude gotovo, da nam pre 1. maja svakako bude gotovo. 2027. godine. I radit će sve dok je lepo vreme, sve dok može da se radi, radit će u svim smenama. Moraju da nadoknade, sad idu malo ispred vremena, ali moraju da, ne da nadoknade, moraju da idu brže i više ispred vremena, da bismo mogli da kalkulišemo u budućnosti, odnosno da doći će loši dani, doći će hladno vreme, bit će kišnih dana, bit će svega kada će rad biti otežan, ali da ipak možemo da završimo u ovim okvirima o kojima sam govorio. To je važno za ljude. Posle toga će i nivo dečije, sveukupne dečije zaštite u našoj zemlji biti mnogo bolji, na mnogo višem nivou, i zahvalan sam svim ljudima koji u ovom projektu učestvuju, i velika stvar za Beograd, ogromna stvar za celu našu Srbiju. Hvala vam što ste nas saslušali. Sutra će Zlatibor u 1:15, kad li već, da predstavi svoj tim, ne svoj tim, naš tim. Naš tim koji će da brine i povodom eventualnog rudarenja o zdravlju ljudi, da odgovori na svako pitanje, da čuva zdravlje naših ljudi, da ljudi vide da su to imena od autoriteta, od ugleda, koji se neće igrati svojom karijerom, već koji će i tekako da pokažu brigu za ljude u našoj zemlji. Hvala vam. Ja ću narednih dana redovno da obilazim važna gradilišta, ona koja rade u drugoj i trećoj smeni, tako da imat ćemo prilike da razgovaramo. Srećan rad, sve najbolje vam želim.
danas ovde na kampu, na sportskom kampu Srbija te zove 2024 kao članu vlade Republike Srbije i ministru državne uprave i lokalne samouprave. Od izuzetnog značaja je i za mene i za vladu Srbije što sam ja danas ovde i što sam eto dobila priliku da se upoznam sa ovom divnom decom koja su došla ne samo iz regiona, već i iz Evrope, ali i sa drugih kontinenta. Ovde su i iz Amerike, i iz Australije. I to su naša deca koja vode poreklo odavde, čije bake i deke su u Srbiji, čiji roditelji su bili u Srbiji, oni su možda rođeni u nekim drugim zemljama, ali ono što je od nas, za nas od velikog značaja jeste da ta deca ovde ne samo da se druže i bave sportom i treniraju, već uče o srpskoj istoriji, uče o našoj književnosti i uče zapravo o tome šta su zapravo i zaista njihovi koreni. Ono što bi mi najviše voleli jeste svakako da se ta deca nađu sutra dan u reprezentaciji Srbije i da igraju za nas i verujem da će se tradicija održavanja ovog kampa nastaviti i u narednim godinama. Pa preko 300 dece, koliko sam ja shvatila, preko 300 dece je ovde, oni su ovde već nekoliko dana. Sad mi smo razgovarali sa njima na treninzima, bili smo na odbojkaškom i na košarkaškom treningu i ono što smo mogli da vidimo jeste da su neka deca prvi put ovde, ali da su mnogi od njih već dolazili ranije, stekli neka poznanstva i mogli u stvari sa sobom da ponesu ono što je srpsko i ono što su ovde naučili u zemlje u kojima žive. Ovde se inače slušaju ovde u dvorištu ispred ove zgrade i stare srpske pesme. Oni i pevaju i to mnogi od njih jako dobro pevaju sa različitih su strana. Ima dosta dece iz srpskih enklava sa Kosova i Metohije, što je od posebnog značaja. Tako da se nadam da će osim novih poznanstava i prijateljstava oni nekako moći i da utiču na drugu srpsku decu koja su negde u inostranstvu, da dođu ovde, da se druže i da se vrate svojim korenima. Vlada Republike Srbije i Kancelarija za Kosovo i Metohiju već četvrti put, ovo je stvari peti put, podržava ovaj kamp i nadamo se da ćemo i u narednim periodima takođe da povećavamo broj dece koji će ovde da dolazi, a u svakom slučaju i da podržavamo ceo kamp i njegov projekat. Ono što je vrlo važno, to je da ovo je sportski kamp. Međutim, nije ovo samo sportski kamp. Naša deca sa prostora Kosova i Metohije odrastaju u veoma specifičnim i teškim uslovima, tako da oni praktično ovde se i socijalizuju, odnosno upoznaju sa drugom decom, sa njihovim običajima, kulturom, ali sam sigurna da imaju šta da prenesu i ovoj deci koje dolaze iz drugih zemalja i iz drugih kontinenata. Ja u svakom slučaju pozivam i organizatore, ali i ovu decu da možda u jednom trenutku, u jednom danu se ovako nešto organizuje i na našem prostoru Kosova i Metohije, jer sam sigurna da ćemo i mi kao kancelarija da učestvujemo u svemu tome i obezbediti da se svi oni osjećaju bezbedno i sigurno. Kancelarija u prethodnom periodu negde oko 4000 dece sa prostora Kosova i Metohije omogućila da izađu i da učestvuju na raznim kampovima, na raznim događajima. Evo ovde naših 68 dece se nalaze iz raznih sportova, iz odbojke, košarke, tenisa, kajaka i sigurna sam da će znanja i iskustva koje će treneri ovde da im prenesu uspeti da primene u svojim svakodnevnim aktivnostima. Ovom prilikom želim da se zahvalim domaćinima, pre svega Domu učenika Patrijarh Pavle, naravno organizatoru cijeloj ove aktivnosti, Sport Starsu, i naravno Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave i drugim ministarstvima Vlade Republike Srbije koji su dali svoj doprinos da se ovaj kamp i sve ovo ovde što se dešava održi tako da sva deca koje se ovde nalaze, njih 325 ili 8 ili 320, uopšte nije bitno, ponesu najlepše utiske sa ovog kampa i naravno da dođu sledeće godine u svoju zemlju, u svoju državu, a to je država Srbija. Kosovski zavet se nastavlja.
nikada se neće prekinuti. Kosovska devojka je bila ta koja je počela da brani otadžbinu svojim dolaskom na prostor Kosova polja. Ja sam sigurna da i ovi sportisti ovde brane Kosovski zavet, da Novak Đoković, kao što je juče rekao, nastavlja sa svim tim stvarima da promoviše Republiku Srbiju, da promoviše autonomu pokrajinu Kosova i Metohiju i njegovo mesto rođenja, naravno. I ja sam sigurna da ćemo mi iz kancelarije zajedno sa i njim, možda i sa nekim budućim Novakom Đokovićem, kako god da se zvao, nastaviti da sve to unapređujemo, radimo i da će se neko od njih naći na postolju i braniti grb, zastavu i himnu Republike Srbije. Srbija je uvek imala dobru saradnju sa, kad kažem Srbija, mislim na Ministarstvo unutrašnjih poslova i policiju, sa organima za sprovođenje zakona, odnosno Ministarstvom unutrašnjih poslova i svim drugim strukturama u Austriji, koje su malo drugačije organizovane nego kod nas, u borbi protiv organizovanog kriminala, borbi protiv trgovine narkoticima, terorizma i borbi protiv ilegalnih migranata. Kao što znate, mi trenutno sprovodimo trilateralnu inicijativu sa Austrijom i Mađarskom vezano za upravljanje migracijama, odnosno kontrolu granica. I nedavno sam potpisao i sporazum sa Frontexom. Znači, nama je cilj da nam sve zainteresovane strane, možda i neko još ko želi da se pridruži ovom sporazumu, pomognu i u logističkom smislu i u smislu tehnike, obuke ljudi, ali i u finansijskom, naravno, smislu, da možemo da obavimo svoj posao na najbolji mogući način. Podsjetiću, znači, na osnovu tog našeg trilateralnog sporazuma koji je potpisan između Austrije, Mađarske i Srbije. Njihovi policijski službenici su angažovani na našoj granici prema Severnoj Makedoniji zajedno sa Mađarskom, znači po 20 policijskih službenika. Uz korišćenje sobstvenih vozila, tehničke opreme za nadzor granice. Rezultat svih tih naših aktivnosti, zajedničkih, jeste da je prema svim zvaničnim podacima koji dolaze i iz Frontexa i iz Austrije, ali i podataka odavde iz Srbije, zabeležen veliki pad ilegalnih migracija, naročito na ovoj našoj zapadno-balkanskoj ruti. Po podacima Frontexa, najveći pad svih ilegalnih migranata je zabeležen upravo na našoj ruti, zapadno-balkanskoj, i to je 72%. Den Frontex angaben zufolge... Govorim o periodu prvih šest meseci u odnosu na taj period prošle godine. I po našim podacima je to tako. Znači, prošle godine je u periodu prvih šest meseci bilo evidentirano su 54.014 lica. Znači, ona su evidentirana kao nezakoniti prelasci, odnosno ulasci. A u prvih šest meseci ove godine 10.389. Znači, prošle godine prvih šest meseci 54.000, ove godine prvih šest meseci 10.000. Vidite da je to ogromno smanjenje. Najzastupljenijih pet država porekla migranata u ovoj godini su Sirija 37%, Afganistan 24%, Maroko, odnosno Turska 8%, Maroko 7% i Pakistan 3,5%. Najveći broj migranata u ovoj godini je ušao iz Bugarske,
46,84%. I Severne Makedonije 38,18%. I to je nešto na čemu ćemo nastaviti aktivnosti u narednom periodu, kao i vezano za usaglašavanje viznog režima sa viznom režimom Evropske unije. Kao što sam rekao, mi negujemo i želimo što bolju saradnju u borbi protiv međunarodnog organizovanog kriminala, pošto organizovane kriminalne grupe su sastavljene od predstavnika svih naroda, naravno. Tu spada i saradnja u borbi protiv ilegalne trgovine narkoticima i opšte kriminala, naravno. Mi razmenjujemo godišnje 2.500 informacija preko Interpola i oko 700 informacija posredstvom Evropola, plus informacije koje se razmenjuju preko direktnih oficira za vezu. To je nešto što na čemu ćemo nastaviti, sa čim ćemo nastaviti da radimo i u narednom periodu. Mi smo se dogovorili da generalno svake godine imamo bilateralne sastanke, jedan sastanak u Austriji, jedan ovde u Srbiji. I Srbija je pre neku godinu pokrenula inicijativu prema Interpolu za uspostavljanje regionalnog biroa Interpola u Beogradu. Tako da Austrija je jedna od država koja se pozitivno izjasnila o tome, ali bez obzira na sve to, mi ćemo nastaviti sa našom bilateralnom saradnjom pre svega. Minister, geschätzte Damen und Herren, auch ich darf Sie sehr herzlich begrüßen zu diesem Pressegespräch nach unserem Arbeitsgespräch und ich möchte mich wirklich sehr herzlich bedanken für diese sehr konstruktiven, sehr intensiven, von gegenseitigem Respekt getragenen Gespräche, die ich gestern und heute bereits durchführen konnte. Poštovane dame i gospodo, želim da vam poželim dobrodošlicu na ovoj današnjoj preskonferenciji i želim da se zahvalim na veoma konstruktivnim intenzivnim razgovorima koje smo vodili u toku jučerašnjeg i današnjeg dana, koji su bili puno obostranog poštovanja. Und ich hatte heute früh die Möglichkeit, mit dem Präsidenten mich auszutauschen und jetzt ein sehr intensives Arbeitsgespräch mit dem serbischen Innenminister durchzuführen. Und es sind intensive, harte Arbeitsgespräche, aber Sie haben jetzt zum Schluss der Ausführung gemerkt, dass wir durchaus das eine oder andere auch privat besprochen haben. Jutro sam imao priliku da se susretnem sa predsednikom države, a sada je da vodim intenzivan razgovor sa ministrom unutrašnjih poslova. Bili su to teški i naporni razgovori, ali kao što vidite imali smo negde vremena da porazgovaramo i o privatnim stvarima. Das Ziel meines Besuches hier in Serbien sind im Wesentlichen zwei große Punkte, die mir wichtig sind und die ganz oben auf meiner Agenda stehen und gestanden sind. Cilj moje posete Srbiji su dve velike stavke koje se nalaze u samom vrhu moje agende, koje su mi veoma bitne. Das erste, und das war mir auch ein besonders wichtiges Anliegen, nämlich dass ich die österreichischen Polizistinnen und Polizisten, die an der Grenze von Serbien zu Nordmazedonien hier ihren Dienst tun, auch persönlich meine Anerkennung gebe, ihnen auch persönlich meinen Dank sage für das, was sie tagtäglich an schwieriger Arbeit tun. Prvo što mi je bilo jako bitno jeste da posetim naše policijske službenice i službenike koji su na službi na obezbeđenju državne granice sa Severnom Makedonijem. Dakle, bilo mi je jako bitno da im odam moje priznanje i istaknem izrazitu zahvalnost za naporan posao koji obavljaju. Und es sind 25 policisten hier im Einsatz an den Grenzen, vor allem an der Grenze zu Nordmazedonien. Und sie sorgen damit für die Sicherheit in Serbien, für die Sicherheit in Europa, vor allem auch für die Sicherheit in unserem Land Österreich. To je 25 policijskih službenika koji su angažovani na granici ka Severnoj Makedoniji koji samim tim brinu za bezbednost u Srbiji, u Evropi, a takođe i u našoj zemlji Austriji. Und es war gestern auch eine gute Gelegenheit, dieses Kontingent zu besuchen, weil heute mit dem heutigen Tag ein Schichtwechsel stattfindet, weil die Hälfte der Polizisten heute nach Österreich zurückkehrt und es auch einen Kommandowechsel beim österreichischen Kontingent auch gibt.
I juče je bila dobra prilika za posetu kontingentu, zato što danas dolazi do smene kontingenta, dakle polovina koja se vraća, a dolazi i do smene u rukovodstvu, odnosno u komandi kontingenta. Und was mich am meisten gestern beeindruckt hat an der Grenze, ist diese exzellente und gute Kooperation zwischen den serbischen Grenzpolizisten und eben den österreichischen Grenzpolizisten. Das ist eben die Voraussetzung dafür, dass man auch erfolgreich sein kann im Kampf gegen die illegale Migration. Ono što je poseban utisak na mene ostavilo juče jeste izuzetna saradnja koja postoji između pripadnika uprave granične policije i austrijskih policijskih službenika, koji je u stvari ta izuzetna saradnja koja predstavlja preduslov za uspeh u borbi protiv ilegalne migracije. Und auch unter anderem durch diesen Einsatz ist es gelungen, dass wir den Druck an der österreichischen Grenze Richtung Ungarn massiv reduzieren konnten. Vor zwei Jahren waren in den ersten 7 Monaten 23.000 illegale Grenzübertritte. Im selben Zeitraum dieses Jahres waren es 470. Ono što smo takođe ovim angažovanjem uspeli da postignemo jeste da je izuzetno smanjen pritisak u Austriji u pravcu Mađarske. Dakle, u prvih 7 meseci prošle godine bilo je 23.000 zabeleženih ilegalnih prelazaka, dok je ove godine u prvih 7 meseci zabeleženo samo 470. Da war es mir auch wichtig in unserem Arbeitsgespräch, und das war da ist der zweite große Teil meines Besuches hier in Serbien, zu erwähnen, dass es diese gute Kooperation gibt, wie es vom Innenminister angesprochen hat, auch diese trilaterale Kooperation gibt zwischen Österreich, Ungarn und Serbien, was eben auch zu Erfolgen geführt hat. Ono što mi je bilo takođe bitno da istaknem, a to je i drugi razlog moje posete, a to je da postoji veoma dobra saradnja, trilateralna saradnja između Austrije, Srbije i Mađarske, a koja je dovela i do uspeha. Ergebnis dieser Kooperation, dieser trilateralen Kooperation ist eben auch ein geändertes Visa-Regime. Und wir hatten eben vor 2 Jahren noch beispielsweise 33.000 Asylanträge aus Indien und Tunesien, die großteils über Belgrad eingereist sind. Takođe, rezultat ove trilateralne saradnje jeste izmenjen vizni režim. Dakle, mi smo u toku prethodne godine imali 33.000 zahteva za dobijanje azila iz Indije i Tunisa. Durch die Angleichung und Änderung dieses Visa-Regimes ist es eben jetzt so, dass praktisch kaum mehr Anträge aus diesen Ländern in Österreich gestellt werden. A usled uskleđivanja i izmene viznog režima, sada je takva situacija da skoro i da nema zahteva za dobijanje azila od dakle, ljudi iz ovih zemalja. Und Teil dieser Kooperation ist eben auch, wie ich erwähnt habe, die gemeinsame Kontrolle an den Außengrenzen durch österreichische Polizisten, vor allem an der serbisch-nordmazedonischen Grenze, aber auch an der serbisch-bulgarischen Grenze, die zunehmend in den Fokus auch gerät. Takođe, deo saradnje jeste i zajedničko postupanje u oblasti obezbeđenja državne granice, pogotovo na granici sa Severnom Makedonijom, a takođe i na granici sa Bugarskom, gde se beleži blagi porast. Hier sind etwa auch Drohnen oder Wärmebildbusse im Einsatz als Unterstützung für die Polizistinnen und Polizisten, die an dieser Grenze ihren Dienst tun. Tu su angažovani dronovi, ali i termovizijska vozila kao podrška policijskim službenicima koji obavljaju svoje delatnosti tu. Und der dritte Punkt, den wir intensiv besprochen haben, ist eben das Thema der Bekämpfung der organisierten Kriminalität, wo wir vor allem 2 Punkte sehen, die uns besonders fordern in der kriminalpolizeilichen Arbeit. A takođe treća stvar o kojoj smo razgovarali jeste borba protiv organizovanog kriminala, gde postoje sledeći izazovi sa kojima se suočavamo. Das ist eben der Bereich Schlepperei und Menschenhandel auf der einen Seite und auf der anderen Seite der zunehmende Druck auch im Bereich des Drogenhandels. So möchte ich als Beispiel erwähnen, ist vor wenigen Tagen, ich glaube es war der 5. Juli, durch einen österreichischen Polizisten bei einem vermeintlichen Schlepperfahrzeug festgestellt worden, dass es hier um einen Drogenkurier gehandelt hat und 12 Kilogramm Drogen letztendlich sichergestellt werden konnte.
Dakle, to su ove sledeći izazovi, sa jedne strane trgovina ljudima i krijumčarenje ljudi, a sa druge strane ono što je u porastu, to je kriminal u oblasti trgovine drogom. Pa s tim u vezi, recimo 5. 7. zabeležen je uspeh naših nadležnih organa, gde je austrijski policijski službenik pronašao i otkrio krijumčarsko vozilo, međutim otkriveno je da je vozač u stvari bio kurir droge i pronađeno je kod njega 12 kg narkotika. Srećno svim rudarima u Srbiji, srećan vaš dan, dan rudara, 6. avgust. Hvala našim domaćinima na gostoprimstvu i na jedinstvenoj prilici da se uverimo kako se zaista odvija život u jednom rudniku, kako žive naši rudari. Verujem da i za vas, predstavnike medija, ovo bilo od neprocenjivog značaja da vidimo u pravim okolnostima s čim se susreću i kako funkcionišu naši rudnici i naši rudari. I ovo što je i Dubravka rekla, rudarstvo jeste i bit će deo Srbije. Ono je duboko ukorenjeno u istoriju naše države, još od srednjeg veka pa do dana današnjeg. Ja verujem da Srbija duguje zahvalnost i obavezu prema 38.000 porodica naših rudara koji žive od svog posla, koji rade težak, visoko rizičan posao. Težak posao. Mi smo videli samo jedan mali deo, jedan mali segment u kratkom vremenskom intervalu. Pa vidite da tamo nije lako, da ne kažem nije prijatno boraviti. A ljudi rade ceo svoj životni vek. Upoznao sam danas i muškarce rudare i žene rudarke. Njihove porodice rade više generacijski u rudnicima. Evo i ovde gde se nalazim u opštini Despotovac, u ovom delu Resavice. I niko nema pravo da ih pocenjuje, niko nema pravo da ih unižava i niko nema pravo da im zabranjuje da rade. I zahvaljujući ovim rudnicima i pre svega zahvaljujući srpskim rudarima, kad kažem srpskim rudarima, mislim na sve rudare u Srbiji, bez obzira da je neko Srbin, Bošnjak ili neke druge nacionalnosti i veroispovesti, mi danas možemo da napunimo naše mobilne telefone. Vaše kamere imaju pune baterije. Rade vam espresso aparati. Rade nam televizori. Klima uređaj nam rade. Kompjuteri. E sve to radi jer imamo struju. A tu struju imamo pre svega zahvaljujući ovim rudnicima. I koga tvrdi drugačije, laže i obmanjuje građane Srbije. Mi da sprovodimo politiku koja će zabrane ovim ljudima da radi, da žive, nikada. Nećemo budemo deo toga. To nije politika u kojoj mi verujemo, to nije Srbija u kojoj mi verujemo. Mi verujemo da je rudarstvo razvojna šansa Srbije i verujem da su nam Bogom dane sve prirodni resursi i prirodne bogatstva koje imamo. I rude i minerale. Boga dane. I nedaleko odavde, skoro sam bio u poseti, baš sam pričao i sa rudarima, sa rukovodstvom, posetio sam manastir Manasiju, gde su mošti poslednje kanonizovanog srpskog vladara, despota Stefana Lazarevića, sina cara Lazara, odnosno kneza Lazara. A ne pričam ovo na pamet i nisam se izgubio i zabludeo istorijom. Despot Stefan Lazarević, sin kneza Lazara, je doneo 1412. zakon o rudarstvu. 1412. godine despotovina Srbija imala zakon o rudarstvu. Evo baš ovde gde se mi danas nalazimo. U Pomoravlju, u Despotovcu, u Resavici. To je deo nas. Mi smo na ovome nastajali. Država nam je na ovom nastala. Nama to pripada. I mi nemamo pravo da izgubimo šansu da se razvijamo i da živimo bolje. Ja verujem u takvu Srbiju. Zadovoljan sam sa marljivošću i posvećenošću koju imaju rudari, pre svega njihove hrabrosti i hrabrošću, smelošću da svaki dan silaze tamo gde je život direktno ugrožen, imajući vidu rizik posla. Zadovoljan sam sa onim što rukovodstvo preduzima u smislu zaštitnih mera. Naravno da je i svaki rudar, kao što je Dubravka rekla, mora da bude svestan odgovornosti i rizika kojim se bavi, poslom kojim se bavi. A ono što im nisam zadovoljan jeste visina plate.
da sam nekoj ministarki, nemam problem da to uvijam i da zavijam, iako su ove godine podigli za 10% zarade, iako zahvaljujući države Resavica ispašena bi bankrotirala, bila bi zatvorena, da nema države Resavica ne bi radila. I za pohvale ovo, direktore, što ste krenuli da plaćate rudnu rentu i da ste se stabilizovali i da danas ste u stanju da plaćate i u budžet Srbije ono što treba da vaša, naša država zaradi. I želeo bi da imamo snage da investiramo u bolje uslove za rad. U smislu da ova oprema koja postoji 30, 40 godina, 50 godina, bude zamenjena. Naravno, to sve mora da bude sinhronizovano sa onim što jeste strategija rudarstva, koliko ćemo mi dalje produbljivati kopove, koliko očekujemo da koristimo ugalj. A ja mislim da nikada, čak i kada povećamo učešće, a moramo povećati učešće obnovljivih izvora energije, zelene energije, nikada se ne smemo odreći našeg uglja i našeg termoelektrana. U krajnjem slučaju, za rezervu, ne daj Bože. Tako rade ozbiljne države. A danas, a verujte mi sutra, nema struje da nema ovih rudara. Dragi građani Srbije, nema struje da nemate ove rudare. Stvari su vrlo jasne kad se postave kako treba da budu postavljene. Za sve druge projekte, pre svega pitanje zdravlja ljudi, tek kad se dobiju garantije da zdravlje ljudi nije ugroženo, može se priča o novim projektima. AD2, kada se dobiju najveće moguće sigurnosne mere, garancije da nije ugrožena životna sredina, priroda, ono što je deo nas, možemo pričati dalje o eksploataciji, odnosno o otvaranju novih rudnika. Dragi prijatelji, dragi sunarodnici, građani Srbije, nemojte da vas lažu i obmanjuju. Ne sprema se nikakva poplava rudnika da se otvara. Jer je to apsolutno netačno i neistinito. U 21 godinu, prethodnih 21 godinu, jedan rudnik je u Srbiji otvoren. Čukaru Peki, je tako? Kod Bora. Jedan rudnik. U 21 godinu. A neko danas na pamet priča, obmanjuje ljude, nikad nije došao razgovara sa rudarima. Nije prišao rudarskom oknu. Ali priča da će biti kopanja, kopanja, ali naravno i to govore u pežurativnu. Ovde ljudi žive od tog kopanja, kako vi to govorite. Da to nije ružno, nego je težak posao, odgovoran posao. I za koju će njima, ponavljam, Srbije ima struju. A volio bi da se poveća količina našeg uglja, srpskog uglja, uglja Srbije, da smanjimo uvoz, jer je naš ugalj odličnog kvaliteta, slušao sam šta su mi pričali ljudi koji vode Resavicu i rudari, imajući u vidu naravno energetsku vrednost koju naš ugalj nosi baš iz ovog rudnika koje smo danas obišli. Još jednom, srećan dan svim rudarima Srbije, srećno vam, treba budete ponosni na svoj posao, mi smo ponosni i zahvalni vama na odgovornom i teškom i visoko rizičnom poslu koji radite za nas i za vaše porodice. Hvala vam na tome. Kao deo javnosti, pa čak i političke javnosti, zamoren sa time. Ja sam zabrinut za sudbinu Srba na Kosovu i Metohiji, veoma nezadovoljan reakcijom međunarodne zajednice, veoma nezadovoljan. Da ne uvijamo to, da li je to sada, trebalo je da kažu nešto jasnije, glasnije. Ja sam nezadovoljan, mislim da oni, dobar deo njih ili deo njih, prećutno dozvoljavaju Albinu Kurtiju da radi ono što radi. Jer da mu ne dozvoljavaju, sankcionisali bi ga, kaznili bi ga, imali bi već alate kako mogu da ga obuzde. Nama hapse svaki dan ljude, pre neki dan, koliko je, pre dva dana su nam petoricu Srba uhapsili. U Pomoravlju, u Pasinu, u okolini Gnjilana. Sad su se setili da su ti ljudi počinili zločine, navodne zločine, 1999. godine. I gađaju nam svaku porodicu. Da svaku porodicu i svake porodice bar nekog uhapse, bar nekog privedu. A ne da je Bože da im neko radi u državnim organima Republike Srbije. Pre svega ko radi u policiji, vojsci i bezbednosti informativne agencije. Pa ti ljudi su progonjeni bukvalno bez ikakvog osnova, potpuno jedno bezakonje. Zabranio nam je hranu, zabranio nam je lekove, oduzeo nam je benzinske pumpe. Oduzeo nam je deo elektroenergetskog sistema. Napadao nam je domove zdravlja, ambulante. Albin Kurti. Sada nam je zaplenio poštu, prethodno je poštansku štedionicu. Ne dozvoljava se isplaćuju plate i penzije. Pa šta je sledeće? Još samo škole i obdanište.
i onda će tobože zavladati red i poredak na onome što oni zovu Kosovo, mi kažemo pokrajina Kosova i Metohije. Potpuno bezakonje i teror nad Srbima i Metohije. Teror. Sa jasnim ciljem da Kosovo i Metohije budu etnički očišćeni od Kosova i Metohije, od Srba. Da etnički budu očišćeno Kosovo i Metohije od Srba. Da mogu da ostanu u nekim malim enklavicama kao u rezervatima. Eto, čisto da bude malo različitosti na teritoriji Kosova i Metohije. Valjda će se neko iz međunarodne zajednice probuditi pa reći, ljudi, ne možete to raditi. I da kažem vrlo jasno građana Srbije, mi imamo samo mogućnost da politički reagujemo. Sve drugo nas vodi u rat i sukobe. A Kurti to i želi. Kurti ovo radi. I da očisti etnički, pročisti Kosovo od Srba i naravno proba da isprovocira Srbiju da uđemo u sukobe i ratove. Jer zna da nećemo ratovati protiv njega, nego da ćemo ratovati protiv NATO. To je njegov cilj. A ima podršku, očigledno ima podršku, neću kažem cele međunarodne zajednice, ali dela međunarodne zajednice ili nekih predstavnika da to radi što radi. Na sramotu cele Evrope. Na sramotu cele Evrope. Ideje su sad svi sporazumi i dogovori. Pa i pošta je deo dogovora. I pošta je deo dogovora. Imate poštu tačno iz 2013. i 2015. iz Brisela. Pitanje pošte je deo dogovora koje je postignuto. Koji su Albanci na Kosovu i Metohiji prihvatili, potpisali i njihov parlament ratifikovao. Albanski parlament u Prištini ratifikovao. A garantor Evropska unija. I šta sad bi? Nego šta ćete vi Srbiji i Srbija nešto novo da isporučite? A kad ćete vi da se povinujete nekom našem novom zahtevu? To je taj festival međunarodnog javnog prava, demokratije, ljudskih prava i slobode. Za sve sem za Srbe. Za sve sem za Srbe. Kad su Srbi u pitanju, e onda nema ni teritorijalnog integriteta, onda nema nepovredivosti granica, e onda nema ljudskih prava i sloboda. Ništa od toga nema. Nema sporazuma koji su prihvaćeni. Za nas važe neka druga pravila. E to je, nažalost, okolnost s kojima mi živimo ili s kojom živimo i s kojom se svakodnevno susrećemo. Nadam se da ćemo imati političke snage i mudrosti da izbjegnemo konflikte i sukobe i da sačuvamo pre svega naš narod na Kosovu i Metohiji. Stradali narod na Kosovu i Metohiji. To što oni prolaze svaki dan je za divljenje i za plač. Pa svaki godin isto. Mi plačemo i tugujemo, oni se vesele. A kako može da vam bude veselje da nas uzama nekog drugog? Kako možda se radujete da ste neko proterali u traktor i oduzeli mu kuću i imanje ili mu ubili neke srodnike? Nema tu sreća kada vam je rado zasnovana na nečoj nesreći. Nema tu sreća kada se radujete nečoj nesreći, tugu ili bolu. Kao što mi moramo da razumemo bol Bošnjaka oko Srebrenice i drugih mesta, kao što moramo da razumemo bol i Hrvata oko mesta gde su stradali. Nema uspeha, nema sreće kada vi se radujete nečoj nesreći. A nisam iznenađen da te pokliču po svaki god. Pa imate u koaliciji stranku koja je te domobrane. Oni javno se pozdravljaju sa tim pozdravom. Oni se javno pozdravljaju. A zamislite, trg, centralni trg u Kninu se zove Ante Starčević. I sad svako, internet je dostupan svima, zahvaljujući struji, zahvaljujući ovom uglju i ovim rudnicima. Da se podsjetimo i obnovimo gradivo, svi zajedno. Pa na internet ukucajte radove Ante Starčevića, da vidite šta je pričao i pisao, izvinjam se, o nama. Eto. Ali i to može. Negde može, a negde toga nikad neće biti. Ja sam ponosan što mi nikad takve stvari nećemo raditi kao što neki drugi rade. Skup će biti čist politički, kao što je svaki skup politički, koji ste videli prethodnih dana. Pokriven maskom, tobož, brige za životnom sredinom i zdravlje ljudi. A da ne dozvoljavamo da čujemo stručnjake po pitanju zaštite zdravlja ljudi ili zaštite životne sredine. I naravno da ne dozvoljavamo mogućnost da građani se izjasne po tom pitanju. Neposredno ili posredno. Nema referenduma. Nikakav referendum neće prihvatiti.
Nema ni rasprave u parlamentu, ni to neće prihvatiti. Samo kako mi kažemo, kad se okupimo nas 100, 200, 300 ili 5000, nije ni bitno. I onda ono što mi izdiktiramo, to mora da bude bezuslovno prihvaćeno, inače ne znam šta će se desiti. Njihove prava protestuju, da vam kažem. Ja nemam nikakav problem. Srbija je demokratska država, može svako da iskaže svoj politički stav, slaganje, neslaganje, poziciju, opoziciju, parole, uzvike, to je sve okej. Okay. Nema nasilja, nema fizičkog nasilja drugim ljudima, nema ugrožavanja imovine, nema onemogućavanja normalnog života druge građane. Sve ostalo, vaše pravo da radite. Da vodite kampanju, da se okupljate, da se skupljate, da protestujete, nema što nikog fizički da ugrožavate i nema što da zaustavite život građana. A mi smo daleko od otvaranja nekog novog rudnika, ako hoćete konkretno oko projekta Jadar, najmanje 24 meseca. Ajde da ta 24 meseca čujemo šta struka kaže. I onda pitamo i građana u krajem slučaju. Ajde da čujemo šta će struka da kaže. Da li je ugroženo i da li će biti ugroženo zdravlje ljudi, da li se ugrožava životna sredina i da vidimo ekonomski, naravno, momentum, odnosno da li imamo ekonomsku računicu da to da radimo. Kad kažem ekonomsku, to ne znači da ugrožavamo zdravlje ljudi ili životnu sredinu. To su dve grane istog drveta. To je održiv razvoj, što oni se smeju kad ja kažem održiv razvoj. Pojedinje nacije su odavno definisali održiv razvoj. Mogu da nađu zvaničnim dokumentima jednih nacija. Ekonomija i ekologija ne isključuju jedne druge. A ovaj centralni stub je zdravlje ljudi, odnosno ljudi. I ja verujem da je to moguće izbalansirati, odnosno da kada dobijete garancije da nije zdravlje ljudi ugroženo i životna sredina, da koristite ono što vam je priroda i Bog dali. Da koristimo to što smo od uvek, od pamtiveka radili i znali da radimo i što danas radimo. Despot Stefan Lazarević je bio veliki vladar. Sigurno je znao šta je radio kada je donosio zakon o rudnicima 1412. godine. A tada smo bili najveći proizvođač srebra u Evropi, da vam kažem. Posle Kosovske bitke. I interesantan podatak od Nemanjića, znači i pre Lazarevića, dolaze su Nemci da rudare u Srbiju. Dolaze su Nemci da rudare u Srbiju. Mi nismo ničija prćija, ničija kolonija, vodimo računa o našoj državi, o našem narodu. Ne zastupamo interese ni jedne privatne kompanije, domaće, strane, sve poštujemo. Nama je Srbija i građani Srbije jedini interes, jedina obaveza i njima smo odgovorni. A mnogo hvala još jednom svim rudarima u Resavici. Čestitam još jednom vaš dan, srećno vam bilo i da vi dobro radite i proizvodite. Da bude dobrog uglja i da Srbija ima struje. Da se grejemo i da smo bezbedni. To ja vama želim, a vama i vašim porodicama dobro zdravlje i mnogo nas posla čeka da popravljamo standard rudara, jer oni to zaslužuju. Treba je samo, obišli smo ih jednom, pa nikada više. Ja imam nameru sa Dubravkom, već za koji dan idem u novi rudnik da obiđemo i gledat ćemo da obiđemo što više mesta van Beograda, van kancelarija, da vidimo kako se zaista živi u Srbiji, da razgovaramo sa ljudima, da vidimo šta treba dalje, da zajednički radimo, da građani Srbije budu zadovoljni. Što se tiče poslovanja javnog preduzeća Resavica, mnogo problema prethodnih godina, decenija. I znate šta, ja nisam tužilac ni sudija, niti policijski organ. Ako su istražni organi utvrdili da neko počinio krivično delo ili ima osnovane sumnje da neko počinio krivično delo, mislim da je i obaveza države da to ili ta lica privede po znanju prava, odnosno da za to odgovaraju. I mislim da je to pravi odgovor na pitanje da li država nekom nešto toleriše ili ne toleriše. I mislim da je to jedna vrsta i opomene i smera kuda bi trebalo se kreće današnje rukovodstvo i verujem da imate danas potpuno drugu klimu. Činjenica da su smanjili broj sudskih tužbi za preko 90%. Činjenica da su počeli plaćati rudne rente, da su vratili dug koji su imali gotovo milijardu u iznosu, pokazuje da preduzeće ide na zdravije grane, odnosno da ide u boljem pravcu. I da budem još precizni, bez podrške države ovo ne bi moglo da funkcioniše. Ali država ima interes da javno preduzeće Resavica sa svojih 9 rudnika, svim organizacionim celinama funkcioniše i radi, jer iz Resavice dobijemo najbolji ugalj za naše termoelektrane. I tu je ta vrlo jasna spojka između
države i Resavice. I nastavit ćemo da podržavamo i voleo bi da budemo u stanju da podignemo i plate zaposlenima, da ljudi budu zadovoljni, što nije jednostavno i lako. I ponavljam, za pohvalu što je Resavica danas toliko ojačala da može da plati rudnu rentu kao što je inače obaveza za sve rudnike, a nažalost što nije mogla godinama nazad. Što se tiče drugog pitanja i Rio Tinto, odnosno projekta Jadar, nije izdato rešenje ili kako se formalno pravno zove akt obimu i sadržaju od Ministarstva zaštite životne sredine. Dalje, jedino egzistira uredba Vlade Republike Srbije o planu posebne namene i ništa drugo. Kada i da li će se ta kompanija javiti sa zahtevom da se izda rešenje obimu i sadržaju, to ćemo vidjeti. Onda oni moraju da rade, ako se jave, da urade tu studiju o zaštiti životne sredine, time drugog ispravi ako sam tehnički pogrešio, tada ide javna rasprava i tek kada Ministarstvo zaštite životne sredine to potvrdi, onda se javlja u Ministarstvu za rudarstvo i energetiku, za eksploataciono polje, pa mnogo koraka. 24 meseca, najmanje, je period koji je pred nama da se raspravlja s ovim temom. Najmanje. Neko kaže 18, ja poznajući kako funkcioniše sve, mislim da će to biti 24 meseca, period kada će sve ove stvari morati da budu otvorene i o njima se razgovara. I ne isključuje mogućnost, ako to budu tražili političari koji osporavaju, da se o tome izjasne građani Srbije. I lepo, ako ste vi videli tu šansu da rušite Vučića, onda kažete mi smo protiv ove politike, ove stranke, ove koalicije, ovog predsednika, mi smo za to. A nemojte kažete da niste vi protiv litijuma, nego ste protiv Vučića, ali da koristimo litijum za protest. Rekao Lutovac, jasno. Da nisu oni protiv litijuma, nego su oni protiv Vučića, ali vide da je ovo dobar momentum da mogu politički nešto da profitiraju. A onda kažete da ste protiv tog i tog i izađete na izbore, referendume, opozive, kako god se dogovorimo. Sve je stvar dogovora. Sve je stvar dogovora. Nemojte plašite narod da će da se rađaju deca s dve glave i te glupo srama s bilo kogod je to reći. Da će da lete čestice iz ne znam odakle, dokle. A ima kolubaru, kako se zove, na 2 km. Ubu, a se plaču i Podrinja i podzemnog rudnika. Ta količina ludosti što smo čuli prethodnih dana. Ja razumem brigu, da neko ima brigu. Ja razumem da ljudi hoće odgovore. To je prirodno i normalno i potrebno. Ali da neko toliko laže, da se takve stvari izgovaraju, bez imalo stida, ljudi ovo je nezabeleženo. Da neko izađe i kaže da se rađate deca s dve glave. Da nam se neće rađati deca. Pa evo nam rudnici, evo rađaju se ljudi. Nažalost, nema nas dovoljno, daj Bože da nas bude više u Despotovcu. Nas nema, to je problem. I ono što vam rekao u Čačku, sad svako od vas ima deo litijuma u sebe. Imate mobilni telefon. Samo da budemo svesni. Eto, taj strašni litijum. Svako da živi pored sebe. A ponavljam, ne interesuje me privatna kompanija, ne interesuje me druge države, interesuje me naš narod, naši građani i Srbije. Kad dobijemo garancije i imamo ekonomsku računicu, tada to može se raditi. U saglasnost građana naše države. Predsednika Republike Aleksandra Vučića, formirali smo tim koji će se baviti u budućnosti da li postoji štetno dejstvo u slučaju da dođe do kopanja, odnosno stvaranja rudnika i iskopavanja litijuma. Ja ću vam, da li postoji štetno dejstvo za zdravlje građana Srbije, naše dece i za sve oni koji borave na teritoriji Srbije. To je osnovni zadatak ovog tima i ja ću vam predstaviti ko je u tom timu. Profesor dr. Verica Jovanović, direktor Instituta za javno zdravlje Milan Jovanović Batut. Njima je u opisu posla da se bave time. Akademik profesor Bela Balint, naučni savjetnik, hematolog, ceo život se bavi bolestima krvi, lečenjem i uzrocima koji
dovode do toga. Profesor dr. Sanja Milenković, šef katedre za higijenu sa medicinskom ekologijom Medicinskog fakulteta Beogradskog univerziteta, specijalista za ispitivanje životne sredine, predavač u oblasti ekotoksikologije. Pukovnik dr. Aleksandar Aleksić, načelnik Instituta za medicinu rada Vojno-medicinske akademije. Znači, bavi se svim posledicama koje se dešavaju ljudima koji rade u nekom području za koje se procenjuje da može da ima štetno dejstvo. Profesor dr. Vladislav Vukomanović, direktor Instituta za majku i dete, dr. Vukan Čupić, ceo život se bavi bolestima dece, ispitivanjem šta dovodi do toga. Profesor dr. Dragana Vujić, načelnica sterilnog bloka i odeljenja za transplantaciju Instituta za majku i dete, dr. Vukan Čupić, jedan od naših najeminentnijih stručnjaka, žena koja se najviše bavi obolelima od malignih oboljenja kod dece i sa odličnim rezultatima i jedan od naših najvećih poznavalaca te problematike. Dr. Igor Dragičević, specijalista higijene, pomoćnik direktora Zavoda za javno zdravlje Šabac, zadužen za praćenje faktora rizika u životnoj sredini na teritoriji Mačvanskog okruga. Znači, insistirali smo da bude neko ko se bavi time iz okruga gde imamo potencijalno dešavanje. Brigadni general Radivoj Anđelković, načelnik upravne za vojno zdravstvo Ministarstva odbrane. Po samoj funkciji zadužen za sve, za sva ova pitanja i za svu ovu problematiku. Ovo je samo kostur tima, oni svi će imati na raspolaganju sve one koji misle da su im potrebni da učestvuju u zadatku koji su dobili od predsednika i od države Srbije. Ono što želim da vam kažem, a to je da ovaj tim u ovom momentu nema ni jedan zadatak. Nije dobio zadatak, nije dobio studiju na osnovu koje bi se izjasnio. I samo želim da to znaju građani Srbije. Da sve priče koje postoje nisu istinite. I da je predsednik i država Srbije odlučilo, ako se pojavi i kada se pojavi neki zahtev za iskopavanje litijuma i pojavi se studija koja opisuje kako bi se to radilo, ovi ljudi ovde koji se ceo život bave lečenjem ljudi, zdravljem ljudi, ispitivanjem kako dolazi do toga, svojim znanjem, svojim iskustvom, svojim kredibilitetom, su ti koji će uraditi sve te analize u slučaju da se pojavi studija i reći da li to ima uticaja na zdravlje dece i ljudi. Znači, to je suština. Još jednom, molim građane da razumeju da trenutno ne postoji ništa zvanično. Sve ono što se priča nije tačno. Prvi put kad se pojavi nešto zvanično, obavestit ćemo celu javnost Srbije, uraditi analizu, otići prvo u taj predeo gde žive ti ljudi, gde bi trebalo to da se radi, njima objasniti o čemu se radi, odgovarati na njihova pitanja i odgovarati na pitanja svih zainteresovanih u Srbiji i rešavati sve dileme ako postoje. Ovo će biti krajnje transparentno i neće i ta studija i analize koje se urade, gde će se u svakom momentu znati šta se radi. To je u najkraćem, pošto nemamo nikakvu zahtev, nikakvu studiju da se nešto radi, mi do tog momenta nemamo na osnovu čega da se izjašnjamo. I samo molim građane Srbije da to imaju u vidu.
jer bez izjašnjenja ovog tima, bez njihovog mišljenja, uticaju na zdravlje dece, građana, neće biti doneta nikakva odluka. Eto, to je u najkraćem što sam želeo da vam kažem. Još jednom da se zahvalim našim najeminentnim stručnjacima. Kao što ste videli, ovde su ljudi iz svih oblasti, čiji je posao da se bave uticajem tih stvari na zdravlje i dece i ljudi, što je nama najvažnije. Želim da znaju građani Srbije da naša deca isto žive u Srbiji, da naša deca su ovde i da je nama stalo do naše dece kao što nam je stalo i do sve druge dece koje žive ovde. Gledajući na našu decu, takve će analize biti i urađene, a pošto želimo našoj deci najbolje, želimo i svoj deci Srbije i nećemo dozvoliti da se desi bilo šta što može da utiče na njihovo zdravlje. Hvala vam ako imate neko pitanje. Mi smo tu da odgovorimo. Izvinjam se samo da još jednom zahvalim neizmerno svim članovima tima koji su ovde i koji će svo svoje vreme, svo svoje znanje, svo svoje iskustvo iskoristiti da Srbija dobije adekvatne odgovore. Izvolite, ako ima neko pitanje. Pa. Poštovani direktor, izjava ova, da li ste se dogovorili još nešto da radite osim kada se pojavi neka studija pa da tek onda reagujete na nju? Šta ste se dogovorili s tim? I drugo, prema se informacije da u Kupri, zato sam i kada je učinom je već učinjeno njegovom učinjeno zdravstveno i socijalno osiguranje. Da li je znači nešto u tome kako se to pojavi? Meni je ovo vaše pitanje dovoljno govori da vi stvarno niste zainteresovani ni za litijum, ni za bilo šta. Cela Srbija se bavi litijom, vi ste sad se setili nekog socijalnog osiguranja, ali vratit ću se na ovo pitanje koje je bitno za Srbiju i koje je dobro. Dogovorili smo se umeđu vremenu, dok se ne pojavi, ako se pojavi zahtev, tim će skupiti sva iskustva koja postoje u celom svetu gde postoje rudnici. Znači imaju na raspolaganju svu logistiku države, da od naših ambasada dobiju sve tražene odgovore vezane za ono šta se radi u tim zemljama gde postoje rudnici. To je jedna samo vid informacije, jer da bi spremni dočekali zahtev ako se pojavi. Da li će to biti dovoljno, da li su tamo isti rudnici za koje će se podneti zahtev ovde ili ne, ali eto, to će biti jedno upoznavanje. Oni su se već dogovorili, podelili su tačno svoje oblasti, ko će se čime baviti, analizom šta se dešava u celom svetu gde postoje rudnici. Oni već i ljudi znaju, od 83. od 85. godine imate rudnike u Australiji, nešto manje godine imate ih u Portugalu, u Čile, u Češkoj i ostalim, ali imaće, skupit će sve te informacije koje imaju da bi spremno dočekali ako se pojavi zahtev, na što da obrate pažnju i šta će gledati. I još jedna stvar, šta je dogovor celog tima, da vi znate. I ako bude zahtev da ispunjava sve uslove, da ispunjava apsolutno sve uslove, i saglasi se svi u Srbiji da je to u redu, da su ispunjeni svi uslovi. Ovaj tim se dogovorio da će kontrola biti svakodnevna u narednom periodu da vidi da li se to ispošta. Veća garancija od toga ne možete da imate, svaka čast na energiji koju već imaju, ali kažem, vidjet ćemo da li ćemo uopšte dobiti neki zahtev. Izvinite, kako mislite, mene ne interesuje litijum, odnosno nas ne interesuje litijum, pa, možete pitati da za Ćupriju, jel onda vas ne interesuje ljudi iz Ćuprije? Mi rešavamo i rešili smo ljudi iz Ćuprije, žao mi je što ne znate, tako da moramo da idemo dalje. Izvolite. Dobar dan, Mana Zmanova, Srbija, Javnog Srbija. Ministre, na osnovu kojih podataka ko će dostavljati podatke o ovom timu stručnjaka ako se sutra dan, ako dođe do zapravljanja litijuma, nešto dogodi?
da li će ovaj tim sa još nekim ljudima sarađivati? Kako će ovaj tim znati da se nešto desilo? Ko će da ostavljate podatke? Zato što će lično raditi na analizi. On je lično sa svojim timovima će raditi analizu i ako je potrebno uključit će sve one za koje oni smatraju da treba, da li su iz zemlje, iz inostranstva, imaće svu neophodnu logistiku i pomoć za to. Oni će lično raditi na analizi. Neće im niko dostavljati, oni su zato tu, to je njihov oblast, time se oni bave. Oni će to raditi. Zato su tu. Zato oni garantuju svojim imenom, svojim prezimom, svojim kredibilitetom, svojim karijerama. A ovo nisu neozbiljni ljudi i nisu ljudi koji bi se igrali sa tim stvarima. Hvala svima. Ministarstvo građanstva, saobraćaja i infrastrukture raspisalo je danas tender za idejno rešenje bateričkog kanalizacijskog sistema, čime ćemo konačno rešiti izgradnju kanalizacije u tom delu Beograda. U okviru projekta, odnosno u okviru za projektnog zadatka koje je ministarstvo dalo, neophodno je da se izgradi, da se predvidi izgradnja fabrike za preradu otpadnih voda u Batajnici, zatim nova crpna stanica u Batajnici, više od 20 relejnih crpnih stanica, 70 km primarnog kolektora, kanalisanje sremskih naselja kao izgradnju skoro 200 km sekundarne mreže i oko 22 km potisnog cevovoda. Ukupna površina koja će pokrivati ovaj novi sistem je 13.700 hektara, od čega je kanalisano preko 750 hektara površine. Ukupno očekujemo da oko 60.000 korisnika dodatno bude priključeno na ovu kanalizaciju, jer deo već ima kanalizaciju i sada je neophodno da se čitav taj kanalizacijski sistem koji je zasnovan za naselje i Batajnica i Zemun polje i Plavi horizont i Školsko dobro, deo naselja Surčin, deo industrijske zone Zemun, kao i Grmovac, Ugrinovci, Busije, Šangaj, severno-zapadni deo Batajnice, Altina 2, deo Surčina, Dobanovci, Jakovo, Bečmen, Petrovčić, Progar, deo naselja Radio Far, privredne zone Autoput i jedan deo privredne zone Gornji Zemun, da se oni povežu u jedan sistem kako bi se sva kanalizacija prikupljala, kako bi svaka kuća i svako industrijsko postrojenje imalo kanalizaciju i kako je naravno ona odlazila u fabriku gde će se prečišćavati i u čistom obliku će se naravno ispuštati u Dunav, što je naš cilj. Ono što je za nas važno, to je da mi očekujemo da oko godinu dana traje izrada idejnog rešenja. Kada bude u toku sledećeg godina u ovo vreme završeno idejno rešenje, tada ćemo biti spremni da kao država tražimo partnera, odnosno finansijska sredstva za izgradnju ovog sistema. Predsednik Vučić je više puta pričao sa predstavnicima Evropske unije o tome da Evropska unija uloži više sredstava kad su u pitanju kanalizacioni projekti prečišćavanja otpadnih voda, na šta imamo obećanje. Mi očekujemo da ćemo za ovaj projekat dobiti dobar grant Evropske unije i da ćemo dobiti povoljno finansiranje kako bismo u drugoj polovini sledeće godine, znači na jesen sledeće godine, mogli da uđemo u raspisivanje tendera i ugovaranja i kako bi u narednih nekoliko godina sve građanke i građani ovog dela Beograda konačno dobili kanalizaciju i konačno kako bi se sva voda koja iz tog kanalizacionog sistema sada odlazi, nažalost, neprečišćena u Dunav, prerađivala i u čistom obliku ispuštala u Dunav.